Dobro jutro, još jednom nastavljamo jutarnji program. Sa mnom u studiju ovoga jutra Marija Milanović iz Centra za žrtve nasilja DAR. Marija, dobro jutro i dobro nam došla. Dobro jutro i bolje vas našla. Marija, evo, približava nam se 1. septembar. Ono što je, nažalost, kada počinje i škola, nova školska godina, negde uvek i aktualna tema i to vršnjačko nasilje. Ono što mene ovog jutra zanima je kako su naša dečica, koja su u vašem centru, kojima pomažete, koliko njima znači ovaj polazak u školu i koliko im znači pomoć? Ovako, dečica su, Bogu hvala, dobro. Da kažem, njima polazak u školu mnogo znači, jer vid izlaženja iz kuće i druženja sa svojim drugarima je za njih jedan vid i rehabilitacije. Za njih je to veliki značaj, kao i za svu decu, znate kako, kad se dođe onako druga polovina avgusta, sva deca već gledaju i pernice, i rančeve, i kakve bi sveske, svi se donekle pripremaju i raduju tom 1. septembru i tom 1. polasku, tom 1. susretu sa drugarima, priči kako su proveli godišnji odmor, na koji način su proveli, gde su bili, šta su radili. Sa obzirom da mi imamo dosta dece, da kažem, iz porodičnog nasilja, vršnjačko nasilje, to su deca koja su, da kažemo, pretrpela jedan jako težak psihički, neke i fizički udar i za njih je oporavak malo teži. Rehabilitacija s tom decom je prosto neophodna. Kako izgleda rehabilitacija same te dece? Rehabilitacija same te dece izgleda onako, da kažemo, mi gledamo da bude to kreativne. Kreativne radionice gde oni prave sa doktorkom, sa koordinatorom kreativnog tima, oni prave nakit, ne znam, crtaju, pišu, u zavisnosti od njihovih potreba i želja, dekupaž, mi im uvek damo na raspolaganje da oni rade ono što oni žele. Ono što bi njih učinilo srećnim. I po tim nekim vrstama boja i to doktorka može da primeti kako i psiholog kako se zapravo napreduje njihova rehabilitacija. Da li ide na bolje ili na gore. Čak i po samom crtežu oni znaju da prepoznaju kako su nacrtani, kako su linije povučene. Ako, na primjer, nacrtaju kuću gde je stavio prozor ili nije stavio prozor, ulazna vrata, oni tačno po tome mogu i da vide u kakvom psihološkom stanju se nalazi. Upravo tako. E sad, deca koje su u težem psihološkom stanju ne žele da crtaju, baš zato što već i oni znaju negde da njihovi crteži su tamni, tužni, tmurni. Onda smo mi za njih osmislili da prave taj neki nakit, kako se zove, i sa tim nakitom oni opet po biranju boja, nizanju, načinu na koji dolaze do boja, struktura njihovog nakita opet govori o njihovom trenutnom stanju. Među tome smo pokrenuli i onaj veliki projekat koji će se evo sad u septembru nastaviti, rehabilitacija dece kroz časove glume koja se pokazala jako uspešno i zbog čega smo mnogo srećni. Imamo, da kažemo, troje dece koje su onako baš stali na noge posle tih časova i to je nama veliki pomak. Nisu bile spremne za javni nastup ostali, ali su, da kažem, se pomakli i nama je svaki pomak od velikog značaja. Što se tiče samog povratka u školu, s obzirom da su to uglavnom deca ili, da kažem, i socijalno ugroženih porodica, ili se radi o deci žrtvama nasilja porodičnog. To su, znači, majke, uglavnom ima i očeva, staratelja, gde napuštaju svoj dom, oni se isto nalaze u zdravstvenom stanju jako loše i oni su također na rehabilitaciji. Sama činjenica promeniti sredinu i promeniti dom bez obzira da li imate ili nemate roditelje je dovoljno traumatična, a tim veća ukoliko ih nemate. Tim veća ukoliko ih nemate, lepo ste to rekli. Oni imaju, da kažem, uglavnom svi imaju bar po jednog roditelja, neki imaju, da kažem, oba roditelja, ali roditelji ne žive zajedno, ali to rasturanje braka i sve to na njih ostavlja, onako da kažem, jako, jako velike posledice. Psihičko oni se povlače, utučeni su, ne žele komunikaciju s drugom decom, osjećaju se odbačeno i sa njima treba vreme i rad, da ne bi ostavilo trajne posledice. Roditelj ili staratelj koji je sa tim detetom dolazi u tu situaciju da nema finansijskih sredstava da detetu priušti mnogo. Da kažem, oni preživljavaju i uvijek su na negde, da kažem, na samoj egzistenciji siromaštva. I znači, to su, znači, bukvalno uslovi samo da prežive. Jer taj roditelj ili staratelj
je trenutno, to su uglavnom, nažalost, žene, majke, uglavnom su na tome ili rade neke povremene poslove, jer su malo na sudu, malo kod lekara, malo na tim rehabilitacijama i prosto ne mogu da imaju stalni posao. I koje imaju stalni posao, znate sami. Da. Dok plate stan, dok sve to, jako je to puno novca da bi ih mogli nešto da priušte. Vi ste sada imali skoro i donaciju upravo za takvu, za tu decu. Jesmo. Ja bih ovim putem i da se zahvalim u saradnji sa opštinom Grocka, gradskom opštinom Grocka. Obezbedili smo deci rančeve, jako lepe. Napravili smo im, da kažemo, mali bazar gde su oni birali rančeve. To je za njih bilo jako nešto divno. I zahvaljujući estetik studiju Mija Vidaković. Nažalost, nije došla ovoga jutra, trebala i ona da nam bude gost. Ona je žena koja je također prošla kroz to nasilje i koja je zaista jedan lep primer da iz neke loše situacije može da izađe nešto dobro. Ona je sada postala uspešan preduzetnik i pomaže svim ženama koje prolaze kroz tu jednu lošu situaciju, da ih edukuje, ona radi nokte, dakle uvodi ih u posao, drži im časove i daje im, što se kaže, posao u ruke, da mogu samostalne kasnije da rade, tako da veliki pozdrav za Miju i za sva ta humana dela koja ona radi. Jeste, ona je kod nas koordinator kreativnog tima i vodi tu radionicu i ona je obezbedila ona i njene drage koleginice Magic Lock Studio i ProStyle su, da kažem, s njih tri su se skupile i obezbedile kompletan školski pribor. I sad da mi je uz celu tu podelu i organizaciju, eto da deci ne bude, da kažemo, samo podela i samo donacija, da im ulepšamo, obezbedila i slatke pakete. Slatkiša smo stavili na 100, to je bio pun 100 slatkiša, pa su oni mogli da uzimaju, da biraju. Obezbedili smo posebne Disneyjeve bojanke kako bi ih animirali. Zaista je bilo jako lepo, deca su se mnogo lepo družila, obradovalo su se naravno donaci, tako da su deca iz naše kancelarije izašla kompletno spremna za školske klupe. Pa svaka vam čast. Hvala. Svaka vam čast i zaista evo i ovim putem pozivamo sve ljude dobre volje da se jave Centru za žrtve nasilja Dar ukoliko žele da pomognu dečici. Mija, sada mi je Mija u glavi zato što sam pričala o njoj. Marija, hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vam. Ja vam želim puno uspeha. Mi ćemo se u skorije vreme ponovo videti pa ćemo pričati na neke druge teme. Nažalost, moramo da kažemo da su ne samo u Srbiji, nego i u celom svetu, nažalost, nasilje je u porastu. Jeste. I to je negde tema o kojoj mora da se priča, o kojoj mora da se budi svest. Dakle, sve one žene koje prolaze kroz ne samo kroz nasilje, nego i deca koja prolaze kroz vršnjačko nasilje, zaista je bitno i oni da znaju i kome da se obrate. Dakle, vi uvek apelujete da se ili obrati policiji ili da se obrate vama u udruženju. Vi imate saradnike i advokate i lekare na kraju krajeva. Sve, celokupan stručni tim, znači tu je advokat koji za sebe ima advokatsku kancelariju, da ima još dosta advokata. Imamo, znači, kod doktorku neuropsihijatra, imamo psihologa, imamo profesora, imamo koordinatora kreativnog tima, blagajnika. Znači, mi imamo u principu kompletan... I ono što moramo da naglazimo da je sve besplatno. Kod nas je sve besplatno, nemaju ništa da plaćaju. To su im sva njihovo vreme posvećeno udruženju, jeste potrebe njihove, kada je njima potreban lekar, oni dobijaju svoj termin, mogu da razgovaraju sa lekarom, ne moraju da čekaju, ne znam, mesecima i tako dalje gde treba da zakažu, dobijaju besplatnog advokata, kreativno-edukativne radionice, besplatne edukacije i sertifikate da mogu da se zaposle. U svakom vidu gledamo da pomognemo i pored toga uvek apelujemo i molimo za pomoć i stalno tražimo donacije, gledamo da obezbedimo hranu, da obezbedimo kao što je sada polazak u školu, ako je nova godina, da obezbedimo paketiće. Prosto ako je neki praznik, 8. mart, gledali smo da ih odvedemo negde, da im u svaki praznik ulepšamo i da zaista to bude onako nešto lepo, da im probudimo volju za životom, da ih vratimo u normalne društvene tokove. To nam je od jako velikog značaja i uvek ih pozivamo da veruju,
institucijama, da moraju da se obrate, da je najteže sedeti kući i trpeti, a ne preduzeti ništa. To je najgori korak. Ali ako se obratite, velike su šanse da ćete se izvući iz toga, rehabilitovati, vratiti u normalne društve tokove, da to sve može da se jednog dana zove samo prošlost. Tamna prošlost. Nadamo se da će ovo čuti svi oni koji trebaju da čuju. I ja se nadam. Javite se, pozovite nadležne službe, nadležne organe, oni zaista dobro obavljaju svoj posao. Marija, hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vam.